dan. O, dobar dan, nisam vas primetila. Ali možete malo da mi sredite frizuru? O, naravno mogu, evo sam vam završila u gospođu. Možete da sednete tu u čekovicu. Slobodno možete tu malo da pročitate neki časopis, da umete časopis. Možete i da se poslužite. Da vam pokažem kako izgledate s ove strane, da li vam se dopada? Ja, mnogo mi se sviđa ova frizura. Jo, kako bi je lepo ovaj raj pomašnica moja. Super. Drago mi je, vi ste gotovi za danas. Izvolite, možete da pređete do šamponjere. Ja, kakva vam je ovo šamponjera? A, pa to je specijalna šamponjera koja se otvara i zatvara. A sada ćemo da vam prvo operemo kosu, pa ćete moći da je operete u ovoj posebnoj šamponjeri. Samo mogu da pipim vašu kosu, da vidim kako je. Aha, u redu. Molim vas, pre nego što mi operate kosu, jer mogu da znam čime ćete mi operati kosu? Naravno, evo, imamo ovaj predivni zlatni šampon koji daje sjaj vašoj kosi. Zatim imamo ovaj Palmolive, on je savršen i daje mekoću vašoj kosi. I ovaj sa Himalaja. Ovo je sve nova kolekcija šampona i mislim, i kada operate svojim šamponima kosu, ona će da vam bude savršena. Evo, možete zasedati i možemo da počnemo. Želim ovaj zlatni šampon. U redu. Da li vam odgovara voda? Može malo toplija. Aha, naravno. Da li je sada u redu? Da. Izvinite, ja moram dva puta da šamponiram. Izvinite, možete malo nežnije. Mislim, Žuzi, ja nisam zapamtila. Molim? Ništa, samo vi uživajte. Sada ću da vam stavim ovaj, vidite, u specijalnom zlatnom pakovanju, da li može? Može. U redu. Ovo bi trebalo malo da odstoji, pošto je ovo pakovanje za kosu. Tako. Sada ćemo sačekati da to malo odstoji 5 minuta, a ja ću vam ispričati šta sve imamo u ovom našem predivnom salonu. Prvo ćemo početi od ovog pulta. Ukoliko želite tanje lokne, koristit ćemo ovaj Figaro. Ukoliko želite blage talasaraste lokne, koristit ćemo ovu peglu, a možemo s njom i da vam izravnamo kosu. Mogu da vam napravim divlju frizuru ukoliko stavim ovaj nastavak na fen i bude vam divlja frizura i bude savršena. Da li vam se dopada nešto odavde? Da li bi možda želili nešto? Šta još ima? Nisam zadovoljna. A, pa imamo i ovde specijalne viklere iz najnovije kolekcije koje prave debele lokne, a posebni su po tome zato što su samo lepljivi. Prvo ćemo zaključiti da osušimo kosu. Čini mi se da je malo procvetala. Možemo li da skratimo krajeve malo? Može. U redu. Sad ćemo da osušimo kosu. Sad ćemo malo da se očestimo i da zaberemo frizuru. Razmišljam nešto, šta mislite o tome da promenim boju kose? Pa to je super, evo, mogu da vam preporučim farbu. Evo imam ovu crnu, da li bi možda želili da se ofarbati crnom? Pa možemo. U redu. Ipak su crnke posebne, imaju taj neki sjaj u kosi. Izgledat ćete super. Skoro sam završila sve, ovo treba još malo da odstoji nekoliko minuta, par minuta, pa ćemo da vidimo finalni deo. Držite zatvorene oči, kada izbrojim do 3, otvorite ih. 1, 2, 3! Da li vam se dopada finalni rezultat? Pa ne znam što vam kažem, meni se ovo ne dopada. Zašto? Pa čarobno izgledate. Ne, ajde da probamo sa drugom bojom. U redu, znači, koju boju želite? Ajde da probamo sa roze. U redu. Možete li da budete malo nežniji? O, da, svakako! Da li vam ovako odgovara? Pa
Sad ste dočekati jedno 15 minuta da postoji. Jo, bože, bože, kakvi su meni mušterije dolaze ovdje da ih ja farim. Strašno. Katastrof. Idemo na 1, 2, 3, otvorite oči. Sad. Da li vam se ova dopada? Pa, jer ima neka svetlija roza od ove. Svetlije roze? Pa da, mislim, nekako ovo mi je mnogo upadljivo. Ja kad budem išla ulicom, svi će gledati u mene i ne znam, mislim da ovo nije spremno. Pa ne znam da li imam svetlije roze. Evo sad ću da pogledam. Imam. Mislim, vidite, da li ste vi danas malo nervozni? Ja vam nervozno, ma kakvi nema, što se vam učini, ma nema, ne. Hoćete možda kafiću, slančicu, hoćete piće, izvolite i vi, izvolite, hoćete možda muziku, hoćete ne znam šta, hoćete muzičku želju, hoćete šta god hoćete, ja ću vam. Hoćete možda da vam osviram, hoćete možda da vam osviram neku pesmu, hoćete da vam otvijem tano, ili hoćete neku gimnastiku, neku špagu, kolotu napred, hoćete stojeru. Ima ideja, mogu li se dodati jedan kolotu napred? Svarno hoćete kolotu napred? Da. Da li ste zadovoljni vaša visosti? Da. 3, 2, 1, otvorite oči sad! Da li vam se dopada? Pa mogli biste ipak da me vratite u moju boju kose? Što, meni je ovo baš prelepo, pa izgledate čarobno! Pa ne, ipak. Vidi se da je veštačka, a ja volim prirodnu. Srita! Vratit ćemo vam vašu kosu u vašu boju. Evo, vratila sam vam vašu boju kose. Čim se ja moram sad do toaleta, čim se vratim, popričat ćemo. U redu. Jer, pose, šta je s ovom ženom? Nešto sumnjiva mi, ne znam šta joj je. Kada nešto nije u redu sa njom? Ma, ima sigurno nekih problema. Joj, znam ja to, znam je ja. Zbog nje sam prošli put u salonu lepote dobila otkaz. Ma, vidjet će ona, osvetit ću joj se ja. Neće ona sa mnom da se igra tako lako tu dobru igru. Ne, ja ću joj otkriti da odigram bolje. Znate šta, ja vama salon nisam vidjela toliko dovoljno da mogu da izaberem. Možete li da mi pokažete? Naravno, evo ovdje imamo brojne rajfove. Zatim ovdje Jojo se Iva Mašne koje su ove godine tako u trendu da ne možete da zamislite. Ovdje imamo pufnice, dve gumice za kosu. Ove gumice crne najobičnije za kosu, ovo malo ogledalce, šnalice. Zatim imamo ove dve pufnice koje služe da se napravi ovako. Ovdje dve pufnice. Znate šta, mogu da vam napravim ove tu dve pufnice, da li vam se dopada ta ideja? Joj, pa, molim vas, mogu ja da stavim ovako ovu krunu da budem kraljica? Ne, ostavite tu krunu! I na tvoju ideju, tako otvorim vam vaše ramenove u srebrnu boju. Slagat će vam se savršeno uz vašu majicu. Srebrnu? Naravno, da, dobro ste me čuli, u srebrnu. Može. U redu, sedite i izaći ćete odavde kao najlepša devojka. Ona će meni srebrnu boju. Pa kad otvorim ovo ima da odavde izađe, ko iz cirkusa da je izašla, pa kad je na jedan pramen stavim ovu rozu boju, pa na drugi pramen zelenu boju, pa onda kad joj stavim ovu ljubičastu boju, pa ovu plavu, pa neće znati šta je snašla, ona će meni da bude kraljica. Prvo ću da vam učešljam kosu, mogu da vam preporučim ovu šarenu, pošto će da vam se slaže uz vašu kosu. Kako da mi se slaže kad će biti srebrna? Dajte mi srebrnu čarku. Da, naravno, sve za vas. E, možemo da počnemo. Ne da ste srebrni, nego nećete moći da verujete koliko ste srebrni. Ovo je prelepo srebrna boja, moram ja sad ovako nešto da napravim. Čekajte da mi izvučem. Srebrni pramen. Žmurite. 3, 2, 1, otvorite oči. Kako je dobro! Sviđa vam se. Da! Ja nikad
u životu nisam imala lepšu frizuru. Nije srebrna, ali ovo je mnogo bolje. Ova gospođa mene iz dana u dan iznenađuje. Joj, kako je moguće da sam dobila ovakvu boju? Od sada ću stalno dolaziti kod vas. Meni ništa nije jasno. Ja sam stvarno oduševljena, ne znam što vam kažem. Koliko sam vam dužna? 1500 dinara. Daću vam 5000, ne morate da mi daćete. Prije nego što odete, želela bi da ozbiljno porazgovaram s vama. Izvinjam se koliko sam na današnjem tretmanu bila gruba, ali bila sam gruba isto zbog toga, zato što sam se setila ko ste vi, prepoznala sam vas. Vi ste ona zbog koje sam dobila otkaz u Nina Fashion Salonu. Znači, vi ste... Meni ste bile poznati, ja nisam mogla se setim ko ste. Da, ali hajde sada da budemo prijatelji, da više, da ne budemo tako zle, nego da budemo prijatelji, da se lijepo družimo. Da pojim popijem malo kafice i tako. E, sad sam ja odlučila vas da malo naredim, držite vašu majicu. Imamo ove Jojo Siva mašne, imamo ove šarenu jednu i ovu jednu plavu sa zvezdicama. Evo, držite majicu, pa mogu da vam dam ovaj spray za suvo pranje kose. Hoću da vam dam ovu penu za kosu, puna je. Onda ovaj lak za kosu, onda ovaj dva malo losiona, pa ću onda da vam dam ovu kutiju čarobnu mačkotu. Uj, zavisno, ne treba, nije ga hvala, nije ga hvala.